Ćao ljudi, ja sam Jack Chicken i jako puno vas me je pitalo zašto ne snimam na srpskom. Pa, hteo bih da iskoristim ovaj video da vam odgovorim konačno na to pitanje zašto ne snimam na srpskom i evo, odgovor je svaki put kad ja izgovorim jednu reč na srpskom, jedna pašteta umre. Ja ne mogu da se nosim sa tom odgovornošću da moje reči prouzrokuju toliko razaranje širom planete. Ja prosto ne želim da snosim odgovornost za te stvari. Vi morate da naučite da su paštete nešto što mi koristimo svaki dan, nešto što nama treba i morate da shvatite da ja stvarno ne želim da tolike paštete, nevine paštete stradaju zbog mojih dela. Ja stvarno to ne želim. Evo, već ovim videom sam ubio nebrojeno mnogo pašteta i morate da naučite da volite vaše paštete koje svaki dan koristite, bez koje ne bi prošla ni jedna ekskurzija vaša. Molim vas, imajte razumijevanje za mene, za moju situaciju. Nadam se stvarno da imate razumijevanje, zato što nije mi lako, verujte mi. Hvala.